Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Ovo je Brdo Svetinja. Nalazi se na pola puta između Topole i Kragujevca u blizini sela Čumić. Prema geografskoj širini i dužini, ovo mesto proglašeno je pravim centrom naše zemlje. Odavde, simbolično započinjemo našu novu sezonu u kojoj ćemo pomagati porodicama koje žive na teritoriji centralne Srbije i Šumadije. Naš višegodišnji trud i rad prepoznale su mnoge lokalne samouprave, privatnici i javna preduzeća, pa su nam u određenim opštinama nesebično ponudili svoju pomoć. Sa tako udruženim snagama u ovoj sezoni mogli smo da prihvatimo i zahtevnije građevinske poduhvate. U našim epizodama nećemo zaobići ni istorijske ličnosti, ni istorijske spomenike. Govorit ćemo o narodnoj tradiciji i kulturi koja krasi ovaj deo Srbije. Neće manjkati ni pravi adrenalinskih akcija. Nova sezona, eto po redu, emisija Samara u akciji. Upravo je počela! Ja sam Goran Mirković, imam 47 godina. Dugo sam godina stanovao privatno i sve mi je to dojadilo. Kupio sam 7,5 ari placa. Među prvima sam napravio kuću od drveta, znači u opštini Raški, od tih, tako reći, balvana, neobrađenog drveta, ručno, što bi rekli, otesali. Posle nekoliko godina ovde na placu, oženio sam se, dobio sam dvoje dece, napravio sam radionicu, sve što sam imao para, sve što sam zaradio, uložio sam za mašine, za kuću nisam ulagao, jer sam računao da moramo da napravimo neki posao da bi mogao ja da izdržavam porodicu i da živimo, znači, od tog rada. Jednog dana došlo je do požara i tog dana sve, znači, ostali smo bez nigde ništa. Izgorelo sve što smo imali. I radionica i kuća. Posle tri dana od požara desio se jedan i lep događaj. Dobili smo trećeg sina. Posle tog, da kažemo, nesrećnog slučaja, smo uz pomoć nekih ljudi koji su nam pomogli napravili sad ovaj sadašnji deo od onih paleta, od blokova. Imamo dve sobe, mali špajz i malo kupatilo. Jednu koristimo kao kuhinju, jednu kao spavaću sobu. Tu svi spavamo, nas petoro. Kuća nam je vrlo mala, ne možemo svi da radimo. Po neki put smo radili napolju domaći zato što ne možemo, nema vrlo malo prostora. Počelo je da prokišnjava, kad dune vetar kao da će da se obali. Videli smo da ne možemo da živimo u tom prostoru, da popravke znači nema. Onda smo počeli da gradimo novi deo kuće i ujedno radionicu. Kupovali smo po 100 blokova, po 200 i ja dođem uveče, ovaj najstari sin Lazar, on dođe upali sijalicu u kolica za spremi maltera za
50-60 komada blokova, znači na jednu motku sijalicu, ja uveče po jedan red izidam, pa sutradan ponovo po jedan, pa stanemo kad nemamo para. Sad u ovom trenutku stavili smo ploču i tu smo stavili, deca su porasla, najstari ide na stranu u školu, već treba više para, više svega, znači nismo u mogućnosti ništa da uradimo. Muž radi i dalje kod drugih ljudi kad ga neko pozove. U sezoni kad ima šumskih plodova, ja idem pečurka, borovnica, nekad idem i na građevinu. Kad mogu kupim jednu veću mašinu od ove koju sad imam, jel imao bi posla, ali ne mogu da postignem ni kvalitet ni brzinu, ona je slaba. Kad tato obradi drvo, stvari se struganica i ja to pakujem u džakovi i zimi ljudi dođu i kupuju. Jednom sam zaradio 1000 dinara od 50 džakova. Napravio sam inkubator da pilim živinu. Sve što ispilim većinom prodam da bi mogao da pomognem porodici da imam malo džeparca za školu. Došla sam na ideju da pravim predmete od papira. Prodaja ide pomala, ali dovoljno za mene. Planiramo da uradimo te sobice za decu, neki dnevni boravak i da se malo raskomotimo, da ne spavamo više u istoj sobi, da deca imaju svoje sobice, jer oni su već veliki, odrastaju, da izgrađuju sami sebe. Planiram kada završim školu da na ovom imanju da napravim neku farmu, da mogu od te farme da živim. Jedina snaga što nam je, to su nam deca i zbog njih moramo da se borimo do kraja. Jel znaš koja nam je epizoda po redu? Ne znam. 81. U svaka čas. Jel možeš da veruješ? Svaka čas. Evo, počeli smo 7. sezonu. Nalazimo se iznad Raške. Imamo baš divnu jednu porodicu i baš mi je drago da počinjemo takvom jednom specifičnom porodicom. Svi su vrlo dobri, vrlo vredni i napravit ćemo u građevinskom smislu možda najveću promenu do sada, zato smo i odabrali ovu porodicu da nam bude prva, da opet bude građevinski. I poduhvat, baš ono što... Baš ozbiljan poduhvat. Dolazimo jedno 20-ak dana ranije, zato što ova kuća takođe podrazumeva ozbiljne pripremne građevinske radove. Baš dosta. Imamo i betonažu, i zidanje, i krov, tako da... Širimo praktično kuću duplo. A to je lepo da smo u stvari došli do tog stadijuma da toliko ljudi hoće da nam pomogne i da toliko ljudi želi da se uključi, i na to sam ja najponosnija zapravo, da možemo da prihvatamo sada i neke kuće koje nisu u našem standardu. Zdravo. To je najmlađi. Najmlađi. Lazar. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Samo smo vas dvoje kući. Samo ste vas dvoje kući. Ja sam Tamara. Ja sam Suzana. Drago mi je. I meni. Zdravo. Zdravo. Ti si? Zdravo. Lazar. Ne, Luka. Lazar nam je sad otišao u školu. Sad otišu možda ste ga i sreli negde. Nismo. Nismo. A gde vam je suprug? On je nešto u Pazar. Otišao nešto da odradi neki deo posla. Mogu da ga pozovem ako... Da ga pozovete, molim vas. Važi. Jel znate zašto smo došli? Znam. Zašto? Za kuću. Aha.
A šta za kuću? Da se pravi. Dobit ćete novu kuću. Hvala vam. Nema na čemu. Ne možemo sada da idemo po dete u školu. Da ga zovem da se vrati. On je otišao sad na autobusku stanicu i idu u školu Lešak. Ajde. Pa kako ste? Zdravo. Zdravo. Ajde, da im kažeš. Daš se da rade kuću. Hvala. Nema na čemu. Još tata da dođe, pa da krenemo da pravimo planove. Važi? Ajde. Jel znaš koliko imaš pilića, fazana, svih pernatih? Ili ne znaš? Ne znaš tačno. Kako ti je uspelo da gajiš fazane? Tata ih je radio u Beogradu i doneo je 5 komada. Došao je tamo direktor fazanerije u Vlasovu i poklonio mi je jaja. I ja sam ih stavio u inkubator i ispili se. Za mil? Neverovatno. Hoćemo da pravimo planove? Ajde. Ajde. Ne bi bilo loše. Dobar dan, kako ste? Ja sam Gorka. Ja sam Tamara, drago mi je. Ja sam mestračina, što je vanje. Ne znam. Moram se da mestračina. Veljkovi momci će ovde da rade pripremne radove, a mi dolazimo za jedno mesec dana i krećemo onu našu poznatu priču. A sad će oni da vam kažu šta su mislili, pa da krenu da rade odmah. Naravno, ne ovog momenta, ali za koji sat... Družit ćemo se. Družit ćemo se, hvala Bogu. Ja ću vam biti najbolji drug. Pripremni radovi u kojima su nam pomogli radnici firme In Fashion iz Raške trajali su ukupno 20 dana. Za to vreme izliven je novi temelj, sagrađen je novi deo kuće, a na radovima na krovu je pomogao i Goran sa svojim sinovima, vredno svaki dan. Niko ne sme da ima tremu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lepo, bolje snaši. Ja sam sigurna da će ovo da bude početak jednog divnog, kako bih rekla, jedne divne saradnje, zato što ste došli pre mene prvi dan u prvoj epizodi na teren. Vi ste već krenuli da radite, vama ne treba ništa da pričam, imate planove, sve imate. Srećan rad. Hvala lepo. Idem da se pozdravim sa, što je ovo lepo ovako, sigurna sam da će nam bude dobra sezona. Desimo mi. Kako si? Imala sam onaj šok prvi, ono, 180 sa 120 i evo dolaze momci i već rade. Kako ste? Dobro. Odlično. Dobar dan, dobro došli. Kako si? Je li bio gore vredan? Bez gazde ništa. Je li tako? Gazde je glavno. Morat ćemo samo da se dogovorimo do kog dana možete da budete ovde sa nama. Poslije dva dana, ipak kada budemo radili velike promene ovde u kući, trebalo bi da, da begamo. Da negde begate. Jeste. Šta te muđe, vrte? Bravo! Ne znamo za koje se šprate. Kako ste? Ćao ste. Dobrodošli u novu sezonu. O, vidi ga Čeda! Bravo, čuješ nešto, zdravili. Bravo. Ćao. Jel ste vi zadovoljni kako je Veljko sa ekipom radio? Da, pripremio je dobro. Dobro. Odradio je pripremu super, što se kaže, ono, odradio je fasadu zbog vremena. Jeste. Krov je sređen. Za 5 dana ovo možemo da uradimo. Možemo. Kako smo i planirali. Dobro, proći ćemo detaljno onda ti, ja? Srećan rad, šta da vidimo. Hvala, hvala.
Veljko, koliko ste radili dugo? Pa, jedno 15 dana, aktivno baš. Imali smo onako malo zbog vremena, ali dobro, to je to. Imali smo malo problem tu sa nekim cevima, sa vodom, malo je ti raznih nekih cevi i onda ovo je brzo išlo. Malo smo onda ste izlili temelj normalno, čekali da se osuši? Ma, to je jedan dan se osuši i posle ide to svojim tokom zidanje. Dobro. Onda posle ujedno odmah i krov počeli da radimo, tako da zbog brzine i vidim svega. Vidim i odžak i nasrčnica, vidim i oluci, vi ste bukvalno sve uradili. Sve. Jel, ovde je nezgodno malo ovo područje zbog vetra, zbog kiše i onda navejava i sneg i onda mora malo da ima taj krov neku strminu propisana. Mi nikada nismo imali ovakav građevinski poduhvat i nisam znala kako će ovo zajedno da izgleda, prvo da vam kažem. Ja... Pa evo sad vama predajemo, pa vi nastavite. Jeste, hvala vam. Ništa. Hvala lepo. Hvala vam. Dugogodišnju saradnju i u ovoj sezoni nastavljamo sa našim vernim prijateljima iz kompanije Minoti. Prema dosadašnjem iskustvu, najveći problem seoska domaćinstva imaju sa kupatilom. Voda u kući i olakšana upotreba kupatila i kuhinje u potpunosti menjaju svakodnevni život. Zato će keramika i sanitari iz našeg Minotija usrećiti još 24 porodice ove sezone. Počinjemo od šestočlane porodice Mirković, koja će uživati u potpuno novoj kući i potpuno novom kupatilu. I koliko ova kuća ima kvadrata sada? Ima 57. 57. Mnogo veća izgleda nego što ima kvadrata. Šta si ovde ovako ovde zamislio? Pa ja sam gledao da to što manje delim taj prostor, ali evo, ulazna vrata su tu sa nekim vetrobranom koji moramo da imamo u svakoj kući. Znači tu je dnevni boravak? Dnevni boravak. Ovde dođe centralna trpezarija. Dobro. I imamo kupatilo, kuhinju i tri sobe za dečake ovako na niz. Samo je grubo odrađeno. Što se tiče, nema instalacije, uopšte elektroinstalacije, nema vode, nema kanalizacije, goli zidove. Nemamo plafone, nemamo zidove. Tek sad iznova sve radi. Dobro, nema neke velike filozofije kako se postavljaju plafoni? Gledaj, u suštini, kad je ravan plafon, onda je, da kažemo, za nas majstori baš jednostavno. Aha. Neko ko ne radi mora malo da prati. Idu ude profili, idu uz zid, što je sve. To je ovaj sada profil. Da. Ti okolo, da. Dobro. Sada je sad uzeo laserom, nivelisao, tako reći, u vagi stavio. I oni se tipluju svugde u krug. Dobro. Posle toga, ako je tabla 120, meri se od zida na 60, jer u suštini CD profil ide na 60, šrafi se tabla na početak, sredina, na kraj. Da. Sve preko 7-8 metra ima kontra roštilj, takozvani podkonstrukcija, ide se duplo, znači ide profil ovako, pa na njega se stavlja CD profil. Kad je mala soba kao ova, onda idemo na običnu, evo tamo ide podkonstrukcija, pa konstrukcija. Podkonstrukcije i konstrukcije se spaju pomoću takozvane krstaste spojke. Ona se savije na dole i prebaci se preko podkonstrukcije, zakači se konstrukcija za nju. A podkonstrukciju nam drži takozvano sidro, pošto imamo drvenu gredu na određen razmak, zakačimo sidro i drži podkonstrukciju. Znači, normalno, Roki i Bobi su spustili konce u libeli i onda idu po koncu i tako radi. Između jedne i druge ima metar i onda ide konstrukcija za gips na 60. I na to se sada direktno gips stavlja? Izvučemo kablove i gips. E sad, dobro, Juga i tebi provuko struju skroz. Sve kablove, sve njemu je idealno kad je ova siva gradnja, a tebi, meni, pošto sve od nule. I meni mnogo lakše jer sami formiramo i sami smo krivi ako je nešto krivo. Tako je, znači, sam formiraš sve. Dobro, ovo je u samom temelju bilo iskopano, da bi mogao da staviš... Kanalizaciju da možda sprovedemo, da postavimo... Kanalizaciju i odvod. Dobro, i kako ćeš sad ovo da zatrpaš? Ide beton sad preko. Aha. Odradit ću prvo zidove, pa ću onda predveče da izbetoniram i ujutru i je to vato. I ujutru keramik. Ujutru keramik. Dobro. To nam je sad sledeća faza. Da. To je ispuna za gips, je li tako? Baš tako. Čemu ona služi? Bandažiramo sastave, ove šupljine popunjavamo i sve spojeve. Aha.
Ovim, gde ti ona traka? Da, evo je tu. Kako traka, se to zove? Bandaž traka. Bandaž traka? Da. Njome... A što se to radi? Pa da ne bi pucali sastavljeno. Aha. I onda nju stavimo i dve ruke odradimo bandažiranje i onda nakon toga sledeća faza. Dobro. A ovaj, Kiso, ti šta radiš? Isto stavljam lajsne, isto to spada u bandažiranje, da. Isto se stavlja traka, bandaž, da ne bi pucalo. Znači, tu je metalna lajsna, ona ivice, znači, da budu prave. Dobro. Jedna od najvećih i najboljih poljoprivrednih srednjih škola u ovom delu Srbije nalazi se u Lešku, severnom delu Kosova, na opštini Leposavić. Da bi išao u školu, Laza svaki dan prelazi administrativni prelaz. Mi smo naše akcije započeli pre 3 godine, upravo u ovom delu Srbije, kada smo pomogli 12 porodica. Junak jedne od tih porodica išao je upravo u ovu školu. Zato sam iskoristila priliku da vidim stare prijatelje, direktora škole i Lazinu razrednu, ali i da upoznam Lazine drugove iz razreda. Direktore, mi smo se videli pre skoro 3 godine, 2,5 godine, i toliko evo i nas kao ekipu, stvarno mogu da kažem Bog gleda, da smo 2 izuzetna momka sreli ovde baš u vašoj školi. Jedan je Srećko, kome smo radili kuću i koji je proširio svoje gazdinstvo i koji je pravi domaćin, baš onako kako ste nam vi obećali. I evo Laza koji pretenduje da bude isto jedan takav domaćin. Podrazumeva se da smo svesni i ponosni na svoju decu, na naše učenike. Deca rade zajedno sve moguće praktične poslove. Svuda su zajedno, sve što u školi nauče, na farmi i po prerađivačkim kapacitetima takođe rade zajedno. Non stop su, jako su bliski, vezani sa nastavnicima. Odavde izlaze sa veoma ozbiljnim radnim navikama, sa velikim brojem praktičnih veština i kada se druže i kad rade svi zajedno, podrazumeva se da mora budu dobri momci i da budu ponos svih nas, cele društvene zajednice. Sigurno će i Lazar biti takav. Jeste, ja sam svedok koliko ste vi bliski sa decom koje izađu iz ove škole i koliko ih pratite. I upravo u prilog tome imamo jedan poklon za tebe. Lazar je momak koji će naučiti veoma ozbiljno bavljenje stočarstvom i škola se dogovorila da mu pomogne, da to bude neki njegov početak i da mu pokloni nešto da počne ozbiljnije da se bavi stočarstvom. Dobit ćeš svinju. Hvala. Ti ćeš da napraviš svinjac i tako dalje. Imao si ih do prošle godine, ali ovaj... pomoći ćemo ti da proširiš prosto svoje gazdinstvo. Hvala vam. Pre svega hvala vam što ste došli. Znam da idete popodne u školu, ali ste došli pre podne. Da ispoštujete vašeg druga i da ispoštujete nas kao ekipu. Hvala vam. Odakle ste? Iz Raške. Sa svih strana, ja sam iz Zubinog Potoka. Sa svih strana, ti si iz? Iz Zubinog Potoka. Iz Zubinog Potoka, ti? A ti? Iz Kosovske Mitrovice. Iz Kosovske Mitrovice? Mitrovice. Isto iz Mitrovice. Svaka vam čast što ste izabrali ovu školu. Ja sam ovde bila pre 3 godine i sve najljepše sam čula o ovoj školi i znam da ste divna deca i da se jako lepo družite, imaš divne drugare. Šta je ovo iza vas? Skelet. Skelet krave. Skelet čega? Krave. Krave, pa ono? Pa ne znam. I kokoška. Zbijenja, kokoška i skelet pati. I to su pravili đaci sa profesorima? Učenici sa našim profesorima. Baš lepo. Baš lepo. Znači, vi ćete svi biti jednog dana domaćini. Pametno ste školu odabrali, stvarno. Junak prve sezone naše emisije bio je Srećko Jaćimović. Sudbina i život 16-godišnjaka pogodila je najveći broj gledalaca. Upravo je za tu epizodu i stigao najveći broj pitanja, pisama podrške i konkretne pomoći, posebno iz dijaspore. Jedan od najupečatljivijih odgovora koji smo dobili od dečaka njegovih godina bio je šta bi najviše voleo da ima. Kad bi me neko sad pitao da bi voleo više kompjuter neku životinju, ja mislim da svi znaju moj odgovor, ali. A odgovor je životinju neku više bila umjesto kompjutera. Po cijeni kompjutera, mislim da je tu u pitanju 2 ovce, na primjer. Posete Lešku bila je idealna prilika da ga ponovo posetimo i da vidimo šta se desilo u prethodne 3 godine u njegovom životu.
Dobro, bre, Srećko. Kako si? Dobro. Ja ne znam koliko me ljudi od kad radim ovu emisiju pitalo za tebe. I možeš da budeš ponosan zapravo što se ljudi toliko interesuju i brinu kako si. I mnogi su hteli da ti pomognu. Ti si mi rekao, čovjek iz Kraljeva ti je pomogao. Šta ima novo na tvom imanju? Kaži mi. Pa, taj čovjek iz Kruševca poslao mi je dosta vrsta voćnih sadnica. Dobro. Sigurno 10, to sam posejao kod kuće. Čovjek iz Sjenice mi je dotero lično ovcu, jagnje. Koliko ti je sada imanje? Šta imaš? Pa, imam 4 svinje, imam 7 velikih ovaca, sad treba da se jagnje. Imao sam više, pa sve su muška bile, jagnje, pa sam morao da ih prodam. Uh-huh. Imam kokoške, misirke i to. Mama ti je, nažalost, umrla. Jeste. Pre par meseci. Živiš sa tatom i sa dedom. Jeste. Umeđu vremenu si maturirao. Jeste. Upisao si fakultet. Jeste. Koji ovde? Ovde, u Lešku, poljoprivredni. Poljoprivredni, ali kažeš mi, malo ti teško sada. Veliko ti imanje, moraš da nema primaš. Nema vremena i to, i oko kuće, i ovih mojih. I... Jel ti se život promenio na bolje? Pa jeste, kako da nije, jeste. Mnogo, baš mnogo, drastično se promenio. To mi je u stvari najdraže. I da me vodiš sada u tvoju kuću. Jedva hoću, čekam hoću. Da je vidim, molim hoću. Te. Ovde je bio plastenik. Pa mi ga srušio sneg, jeste. Srušio ti sneg? Jeste. A šta sad imaš voće? Maline. Maline. Jeste. Bravo. Bravo. Ovde su tu gde su bile. Vuk! Šicu nešto, ne znam šta je bilo. Vuk, list, majke. Pa sam to popravio. Ovo sam pravio da im bude hlad. Ono kad je bilo letos. Hoćemo ovu muka i vidim se nam to. Super ti je štala. Samo malo jasle moraš da popraviš. Znam, to su slomile skoro. Kad se imao ovdje, pa aha. Bio nestašan. I čistiš štalu? Čistio ja, dovoljno svaka. Normalno, hvala Bogu. Tort je tu. Tu je tu. Evo kako smo ga spremali, daj da samo vidim. A šta ti je gore? E, gore ti je voće, jel? Gore, gore. Gore su šljive. Šljive? Vas dvojite stvarno sad treba i da razmenite telefone i da se družite. Vi ste sad kolege i po emisiji i po tome što ste domaćini. Ti ćeš preuzeti najpre... brigu o svom domaćinstvu. Evo ga, deda. Kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Bože. E pa da, vidiš, da. Ovo je iz plastenika. Da vidim da li sam se promenila. Sjeća se ovih dvojice. Evo pa kako da se ne sećam, čoveče, tora smo pravili sa njima. Ej, kao skadar na Bojani. Lepo sećam. Slušaj, najvažnije je da više nemaš karakondžule. Aha. I da se ne plašiš. Porasto se, hvala Bogu. Jel kuvaš? Kako kuvaš? Kako brineš o dedi i tati? Pa spremam, kuvam kad mogu, kad ne mogu. Neki put kupim nešto. Tako, snalazimo se. Više kuvam u staroj kući, da ovde ne bi prljao, pošto tamo imaš poretina da zalažem. Mm-hmm. A ovde kad je nešto sitnije, nešto da vzivi to. Dobro. Mnogo mi je drago da sam te videla. I meni. Čuvaj se. Hoću. Stvarno, dobar si dečko i onako lepo rasteš. I lepo sazrevaš, baš mi je drago. Sam lepo napravio od čaršafa, pa onda podlogu, pa onda sliku. Ti si meni rekao da si silne nagrade dobio. Napravio, pričali smo onim stvarima što praviš od hartije, što si svoj patent napravio. Da, kažeš, to si počeo da praviš da ne bi poludeo od dosade. Mislim, ja te razumem, to je, i to je stvarno kreativno, ali ja prosto ne mogu da verujem. 3 sina, 2 tvoja brata i ti, da ste toliko različiti, a svako poseban na svoj način fantastičan. Nama je to, znaš ti koliko to nas ispunjava i koje je bogatstvo, koliko se mi dobro osjećamo svi ove nedelje. Kako si vaspitala tako divnu decu? Pa ne znam. U suštini neverovatno. Ne umem da objasnim. Da. Znači, deca su sama, možda i geni,
Sigurno, sigurno. Ima dosta, ali... Tata radi od ujutru do uveče. Od ujutru do uveče, znači tata nema odmora. Ti si crtao ogradu? Da. Koju sad tata pravi za kuću? Da. Kako li ti to došlo od nešto iz glave? Hteo si ovde ispred da napravimo... Pa, od uvek pomažem tati, na primjer, za stolice. Pravimo naslonjač, onda za ograde, za bilo šta ja njemu pomažem. On pomaže tati samo crtanje. Da, da, ti samo nacrtaš i sad tata pravi ogradu da, plan. I mi da je uradimo do kraja nedelje. Molim te, daj mi da vidim sve ovo što si pravio. Moramo da ti, slušaj, moramo ti napravimo sajt i moraš nekako da ponudiš te svoje, razumeš, proizvode i da prodaješ i time da, i to kad si već toliko talentovan, to je vreota da to ne radiš i dalje. Jel ti žena to plela? Nije. E, meni je plela. Vidi kako mi je lepa kapa. Šta je bezobrazno, šta nas razdvaja. E, vidiš, da. I čarape sam dobila. Odlično. Koliko si ti srećen čovjek da imaš takvu porodicu? Puno. Kreativnu Puno. Ženu i tako divne sinove. Puno. Nekad i sebe zapostavim, a ulažem u njih. Jer toliko mi pružaju da nema i cijenu da se plati. Jeste. Ajde, molim te, pokaži mi sada kako ste zamislili tu ogradu. To jest, ti si samo... Ispunjavao želju sinu, da, lepo si rekao. Srednjom on kaže da je nešto iznenadimo, pošto nemaš čime da napraviš nešto šta možeš, da prilagodimo ono što možeš da uradimo. Aha. Onda je on pravio neke ideje. Dobro. I onda je došao na ideju, ovo da budu noseći stubovi. Dobro. Njeg tri. Dobro. I ovi, samo malo. Aha. A ovo da budu stubovi koji vežu, znači aha. Dva stuba. Aha. I to će sve da se namontira. A čekaj, kako ćemo da pričvrstimo ove stubove? Zapušit ćemo dole, utiplovat ćemo jedan metalni ovaj deo na koji ćemo da ušak i da bude podignuto od zemlje, da ne bi trunuo. Osim ispuna i ove gde su šrafovi se namaže da bude glatko. Da. Jel da? Ispuni se, izravnja se da bi bilo ravno. Gde je ispuna, tu ima uvučeno po par milimetra da bi imalo mesto za ispunu. Jeste. I staklenu traku. Jeste, ono videla sam, ja sam već bila na času, ti nisi bio prisutan. Dobro. I sad dolazimo u završnu fazu. Šmirglamo zid. Da, i tu ide najveći majster, početnik. Ćiro. Čedo moj, jel vidiš, pa moraš tako, pereš kante, praviš lepak. Odatle se uči. Da, odatle se uči. Dobro, naravno, šmirgla se žirafom. Žirafom lakše, svi, da. To je, da, lakše, brže. Imamo usisivač da ne bi bili svi beli. I nakon toga krečenje. Nakon toga ide podloga i krečenje. Podloga za krečenje i krečenje. I krečenje. Dobro. Izvoli, Čedo. Hvala. Pokaži se da vidimo kako znaš. Usled globalnog zagrevanja i promene klime, svaki ozbiljan skijaški centar godinama unazad ne zavisi više od prirodnih snežnih padavina.
Na našem najpoznatijem i najvećem skijalištu u Srbiji, Kopaoniku, koji teritorijalno pripada opštini Raška, otkrili smo kako se pravi veštački sneg, kako se vrši priprema skijaške sezone i sa kojim se sve problemima mogu susresti pripadnici službe GSS-a koji vode računa o bezbednosti skijaša u toku jedne skijaške sezone. 97% staza je pokriveno veštačkim sistemom za veštačko snežavanje. Prosto veštačko snežavanje sastoji se od akumulacijnih jezera, akumulacija vode, pumpnih i kompresorskih postrojenja, cevoda, razvoda vode i vazduha do uređaja koji se nalaze na stazi i tih uređaja koji prave sneg. To imamo kao ovaj ovde što je top, mi ga zovemo top, u stvari to je ventilatorski uređaj za proizvodnju snega i lancer žiraf. Šta je potrebno? Potrebno je temperatura samo da bude niska, minus 3 niže. Ovi uređaji na sebi imaju dizne koji pod velikim pritiskom vode i vazduha stvaraju mikročestice od vode i one prilikom pada, kristalizuju se i padaju do zemlje, dolaze do zaliđavanja. U stvari nije kao pahulja prirodna, to je gledano pod mikroskopom prirodne stege pahulja, a ovo je neko kao recimo neka loptica na mikroloptice. Ono što me strašno zanima jeste sada skijanje postoji i leti. Skijanje postoji i leti. Evo na ovom delu gde smo mi sada, ovde ispod ovog snega, nalazi se, tako reći, plastična podloga za to letnje skijanje koja se proteže dužini od 800 metara. Sa ovom instalacijom krstom skijaši izlaze sa, što bi rekao, najobičnijim skijama, izvuku se žičarom na izlazu krsta i ta staza je duga nekih 850 metara. Samo jedna postoji preko leta, tako tu? Samo jedna postoji, ali to je najduža staza u ovom delu Evrope. Dobro, naravno, mi smo odabrali vreme kada je ipak, kada nije sunce i kada nisu idealni uslovi, da prikažemo i kako radi Gorska služba spašavanja u divnoj saradnji sa skijalištima Srbije. Verovatno mnogi ljudi ne znaju, ni ja moram da priznam, nisam znala jer mi je neverovatan podatak da je zapravo vaša služba potpuno volonterska, GSS. Tako je, mi smo volonterska organizacija. Međutim, ovdje imamo sjajnu saradnju sa skijalištima i na svim skijalištima u Srbiji pokrivamo sve staze i sve povrede ukoliko do njih dođe, a kao što ste imali priliku da vidite, radimo i evakuaciju žičare u slučaju da ima potrebe za tim. Tako je. Vas ima otprilike, kažete, oko 300. Svake godine obnavlja licencu, jel tako? Morate da budete ozbiljno obučeni, da budete ozbiljni planinari, naravno odlični skijaši, da poznajete prvu pomoć. Pretpostavljam da je obuka vrlo ozbiljna. Pa obuka jest. Koncipirana je na principu da se najveći fokus je na medicini, na zbrinjavanju povreda, zatim se rade određene tehnike spuštanja sa vertikale ili sa jakih nizbrdica. Također se radi tehnika obuka evakuacije sa žičare, a pored svega toga naravno i pretrage naše su jedan deo naših, da kažemo, dužnosti, pretrage za nestalim licima, obuka u tom smislu da možemo da organizujemo češelj i pretragu na bilo kom terenu. Od vrste povrede zavisi da li čoveka možete da stavite na motorne sanke ili čamcem prevozite, jel tako, do trauma centra. Ali sada od ove godine funkcioniše onaj GPS sistem, jel da? Testiramo, da. To smo počeli od pre nekih mesec dana. Dobro. Svaki naši redari, imamo oko 30 redara na svaka staza je pokrivena redarskom službom i da li smo njima, vršimo neko testiranje i mi se nadamo da sledeće godine da to uz kupovinom ski pasa dobiju naši skijaši. To tako nam je lakše da naravno, imamo komunikaciju sa ljudima. Da, ako dođe do gubljenja, onda to je to.
Jasno. Olakšali smo sebi 50% i momcima koji rade perfektno svoj posao. A kako nalazite novi kadar? Pa selekcija se vrši tako što svakog septembra u godini se primaju novi kandidati. Oni imaju neko uvodno testiranja koja prolaze i provera psihofizičkih sposobnosti. Tako da sam taj kurs je organizovan tako da ljudi da se testira da se testiraju ljudi koji u određenim uslovima treba da rade. Znači da se iscrpe te njihove fizičke mogućnosti i da vide da li će oni da izdrže dalje. Momci, svaka vam čast. Hvala vam. Dobrodošli. Martin Parket, naši novi prijatelji. Jugo je neko sa kojim treba u suštini da se čujete iz nedelje u nedelju. On vam je najveća sigurica. Ja sam uvijek tu na gradovište, znam kad treba da dođete, da ne bi čekali. Podovi su idealno ravni, hvala Bogu, baš zato što smo praktično imali novu kuću. Novo sve, novo. Tako da ide stirodur. Stirodur, da, tvrdopresovani stiropor, odnosno stirodur 2 cm debljine. Pa onda ide ova folija. Folija, pa i laminat onda, preko i toga. Laminat. Jedva čekam da vidim onaj koji postavljate na zid. Na zid. Kao zidne obloge. To nam, ali o tome ćemo da pričamo sljedeće nedelje posebno. Zara, biće. Dobrodošli i srećan rad. Hvala. Hvala. Ihnjete, kada smo se upoznali, vi ste nam naravno odmah izašli u susret da pomognemo Mitrovićima, samo ste se strašno plašili vremena, zato što je Raška zbog blizine planinskih masiva, eno vidimo i Koponik naravno u pozadini, ima oštru klimu. Moram da kažem, Bog nas je pogledao, verovatno, zato što smo imali najbolju nameru da završimo to u ovoj godini, da ne dočekaju kao porodica ovu zimu, baš ovo što ste pomenuli, da ne dočekaju u ovoj klimi koja ovde može da bude vrlo, vrlo oštra i vrlo opaka za ljude koji nemaju onako adekvatne uslove za život. Opština Raška se, kao što većina ljudi verovatno zna, nalazi upravo između Koponika i Golije i to je ono zbog čega jeste zima malo drugačija ovde nego u drugom delu Srbije. Opština Raška upravo i živi od Kopaonika, od turizma, od celog tog kulturnog nasljeđa zapravo koje je ostavljeno ovde vekovima unazad. Tu u blizini nam se nalazi manastir Studenica koji nije u našoj opštini, ali je veoma blizu. Tu nam je manastir Gradac, manastir Pavlica, manastir Končul, tako da u Raški ima šta lepo da se vidi, narod je divan, ja verujem da ste za ovo vreme dok ste bili ovde upoznali naše građane i ja mislim da Raška zaista ono čime najviše ima da se diči, pored svih tih nekih prirodnih lepota, jeste i stanovništvo koje zaista
nešto što je ostalo tradicionalno dobro kod nas u Srbiji. U rezervatu, prirodnom rezervatu planine Golija, nedaleko od Raške. Raška ima tu sreću stvarno da se nalazi blizu Kopaonika, blizu Golije, blizu Goča, ima dva divna manastira, Gradac i Pavlicu. Dakle. Pa ćeš nam ti reći, naravno vezuje se manastir za Jelenu Anžujsku, iz kog je perioda? Da, tako je. Za kraljicu Jelenu Anžujsku, koja je u Srbiju došla oko 1250. godine i udala se za kralja Uroša I, unuka Stefana Nemanje. Manastir Gradac podigla je kao svoju zadužbinu u poslednjoj četvrtini 13. veka. Bogorodičina crkva, koja se nalazi ispred nas, posvećena je blagovestima, odnosno danu kada se Bogorodici u snu javio Arhangel Gavrilo i rekao je da će roditi Sina Božijeg, odnosno Isusa. Pored manastira se nalazi božanstven konak koji prima goste. Tako je, božanstven zaista. Konak je stvarno veoma lep i sestre koje se nalaze ovde u manastiru Gradac su jako ljubazne, gostoprimljive. Ovo je baš ženski manastir, odiše svakim svojim delom, odiše lepotom i tačno se vidi da se ženska ruka ovde i tekako potrudila da ovo mesto napravi ovako sjajnjem. Manastir Nova Pavlica nalazi se pored Ibra u mestu Brvenik u neposrednoj blizini magistralnog puta koji vodi prema Raškoj. Podigli su ga braća Musići, Stefan i Lazar, krajem 14. veka kao svoju zadužbinu. Smatra se da su u njemu sahranjeni posle kosovskog boja. U istom manastiru se zamonašila i njihova majka Dragana, supruga čelnika Muse i sestra knjeza Lazara. Sama crkva posvećena je vavedenju presvete Bogorodice. Nedaleko od Nove Pavlice, u istoimenom selu, na stenovitoj zaravni pored Ibra, iznad pruge, nalazi se manastir Stara Pavlica i ostaci tvrđave Brvenik. Pretpostavlja se da potiče iz prednemanjičke ere. Prvi put se pominje u povelji kralja Stefana Prvovenčanog. Crkva je podignuta u čast i slavu Svetog Petra, ali je ostala enigma kojem je svecu posvećena. U sklopu manastira nalazi se crkva posvećena svetim apostolima Petru i Pavlu. Etno selo Gradačka Banja nalazi se u neposrednoj blizini manastira Gradec. Sastoji se od uređenog parka sa centralnom vodenicom na koji se dan danas melje brašno. U sastavu izletišta je i izvor lekovite očne vode koja pomaže u lečenju očnih bolesti, blagotvorno utiče i na organe za varenje. Domaća hrana napravljena je na sopstvenom gazdinstvu. Etno selo sa apartmanskim smeštajem deluje ruku braće Radivojević, čije je imanje u vlasništvu generacijama unazad. Na početku poslednjeg dana radova dolaze monteri Forme Ideale koji će ozbiljnim tempom za nekoliko sati završiti montažu pločastog nameštaja u domu Mirkovića. Nova kuhinja, dnevna soba i spavaće sobe dečaka biće gotove do popodne. S obzirom da je u pitanju 81. dom, svi radovi koji treba da se urade poslednjeg dana dobro su uklopljeni. Mi se trudimo da što manje smetamo monterima Forme Ideale kako bismo posle njih pribegli završnim radovima pri renoviranju novog doma. E, dobar dan! Hvala što ste došli! Jao! Od celog odeljenja. Lukinog? Da, da. Hvala. Ja. Ja, a ovo si... To je Vanja. Ovo? Da. A ja rekao ne Vanja. Možda se malo razvalilo. E, hvala vam puno. Jel mogu da vas zamolim sad prvo da se bacimo na posao? Da. Pa ćemo onda da se družimo. Da. Može, dogovoreno.
Jeste ga vidjeli nekad kako hoda na štulama? E, moj, Luka, pa zar ja devojku da ti nađem? Po sedmi put sarađujemo sa našim velikim prijateljima iz kompanije Vox Electronics. Ovim putem im se posebno zahvaljujemo. Mnogo je lakše planirati nove akcije kada imate sigurnu i stalnu podršku sponzora bez kojih naše akcije ne bi bile potpune. Zahvaljujući Vox Electronicsu, još 24 porodice u Srbiji dobit će kompletnu belu tehniku. Frižider, električni šporet, mašinu za veš, televizor, kao i male kućne aparate koji će svim domaćicama olakšati spremanje hrane i upotrebu kuhinje. Ovo je moj drug Nemanja. On je veliki fan emisije i veliki fan tebe. Istina. Veliki poštovalac tvog dela, istina sve, ja, istina. Ja ne lažem. I imamo našeg Nemanju koji je, ti ne možeš da zamisliš, znači ti si video ono što je on napravio ovde, ali on je meni pokazivao zadnje 2-3 godine na... Sve šta je. Tako je, pošto je slikao, naravno super. Sve. Nemanja sve radi, Nemanja slika, Nemanja pravi, Nemanja kreira, mislim nevrovatno. Zna sve. Pa to. Sve zna. Tako da sam ja mislila da njih dvojica tebi danas pomognu. Okej. Okay. Ja da uživam ne radeći ništa, pošto bi sama nešto uprskala. Ja mogu ako hoćete samo da šaram. Šaraćemo. Baš si pogodio šta ćemo da radimo. Stvarno? Verujem. To dobro. Baš je jednostavno. Meni je super što smo mi skloni da se ugrevamo malo. Jeste i to je. To je glavna stvar. Ovo, a ovde je baš jedna super zabava. Danas sam baloni, slikat ćemo balonima. Balonima? Da. Kako? E. Jedino da ne punimo boj, pa da da... Pa nije baš bojim tako, da... ali mama sutra da ne bi volela. Iako dobije sutra na ovu kuću, bolje ne. E, ima dva načina. Da? Jedan je, radili smo već nešto slično, a to je kao da razlivamo boju, pa ono, jedna do druge, aha, ili već kako je to bilo. I onda balon, kad se naduje, on prosto ima neku teksturu po pitanju, da kažemo, pečata koji on ostavlja kad se oboji. Nadujemo balon. Dobro. I samo štampamo. Aha. Jel znaš ti to? Ja mogu da probam. Znaš? Evo, a ja nisam... Pa to znam, nema. On je rekao da nešto je vidio slično. Ja mogu da probam, ali nisam sigurno. A sad ćemo da vidimo kako to funkcioniše. Idemo ovako. E? Nastavljamo saradnju na obostrano zadovoljstvo i sa Rodom, zahvaljujući koje će sve porodice i u ovoj sezoni imati dovoljnu količinu prehrambenih proizvoda, kućne hemije i proizvoda za održavanje lične higijene. Kada završimo sa spremanjem gradilišta i čišćenjem novog domaćinstva, proizvodi iz Rode čine samu završnicu. Šlag na torti našeg truda da novi dom izgleda toplije i potpuno spremno da porodici Mirković pruži nov životni početak. Hvala puno. Molim te, kaži ženi da više ne pravi ništa, 200 kila ćemo imati. Čekaj, ja sam danas baš... Svaki dan nam je pravila, dobro, to je tačno, onda izvoli pa ti pojedi sve. Neću sve ja delim, ali vidim da je odlično. Slušaj, hoću nešto njih da pitam, pošto ja znam odgovor, a zanima me šta ćeš da ti da kažeš. Šta mislite, ženske, koliko ova kuća ima kvadrata? Pa oko 80 kvadrata. Oko 80, pošto da. Ima 3 spavaće sobe, da. Svako bi to rekao, velika dnevna soba, kuhinja, kupatilo, a koliko ima? 57. Malo smo za... Malo, da. Za trećinu. kako se postiže... Ništa je bez obzira, za trećinu. Pa trećina je. Kako se postiže? Pa... Da izgleda kuća veće nego što jest. Upravo to. Kružna veza, recimo, u bilo kom stanu proširuje prostor da vi možete da... selektivno hodate i sa jedne i sa druge strane, prosto efekat je drugačiji. Onda recimo, mi bi sad ovde trebali da imamo jedan hodnik koji skuplja sva vrata sa ovih spavaćih uh-huh. soba. Znači, on je sad nama deo dnevnog boravka uh-huh. i trpezarije i uh-huh. nekog drugog hodnika. Tako da vizualno mi smo dobili najveće, da kažem, dijagonale koje se vide kroz kuću i to je u stvari recept. I to je da. Recept. I naravno svetle boje, normalno, sve to pod i... Svakako. Plafoni i zidovi. Čak mislim da pod možda i više da... I ja isto mislim. I ja isto mislim.
Boj da mi plače. Hiljada dinara. Hvala. Da znate. S obzirom da ste dobili novu kuću, vrlo je važno da vam pokažem da vam je Dunav osiguranje osiguralo kuću. Hvala vam puno. Tako da više to što ste doživeli, nažalost, takav osjećaj više nikad u životu nemate. Hvala. Velika sigurnost. Ovo treba da vam bude i da zaista da vam pruži miran san. Da, to da smo imali tad u to vreme sve. Kao porodici, da vam bude srećno, da lepo živite i ja sa vama, da vam budem senka, da vas pratim, da vam pomažem.
Bože, Gogi, svaka ti čast. Kakav si čovek. Dve stvari su mi ostale da vam poklonim. Odnosno, da vam kažem, vrlo važne, ja mislim, za novi početak na kom ste sada u novoj kući. Jedna je, jednu ću da pročitam, a moram da pročitam. Ekumenska humanitarna organizacija iz Novog Sada, koja je pružila usluge dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju na teritoriji opštine Raška, je u saradnji sa lokalnom samoupravom opštine Raška obezbedila tebi posao. Hvala. I to je super da mama počne da radi. Ti inače divno pleteš i time možeš naravno da se baviš i dalje i da vam bude dodatni izvor prihoda, jer za tatu moramo što pre da skupimo pare da kupi nove mašine, pošto su ti sve mašine. Jeste. Onako, sam si se trudio, ti si u stvari inovator jedan veliki, pošto si izmislio zapravo te mašine stolarske pomoću kojih radiš. Pa morao sam, nisam imao drugog izbora, znači nismo mogli da opstanemo. Ja sam... Znam. Probao sam svašta i... Znam, znam. A u prilog ovome što sada pričam, hoćeš, molim te, tu iza jastuka, da vidimo šta ima. Dobijate poklon. Ovo je naš novi sponzor. Strašno sam ponosna što opet imamo u našem timu jednu banku, zato što je ovo vrlo važan poklon. Zber, ili znate šta znači Zber na ruskom? Ne. Zber znači štednja. Oni su vam otvorili štedni račun i na njemu imate 100.000 dinara. Hvala. Hvala. Ova kuća bogata, 500 kila dukata. Opšaša. Pa kad ste vi stigli ovo da uradite? Znači, stavimo kas. Svašta su radi. Dobro, ovo su vaše slike iz života. Da. Već ste uradili sa nama. Ja. Mnogo nam je pomogao Centar za socijalni rad, jer je socijalni rad vas prijavio. I sa njima smo odmah stupili u kontakt. I ja sam Ignjatu ovako zvanično htela zaista da svi čuju, da se zahvalim, zato što zahvaljujući opštini Raška smo mi mogli da prihvatimo ovu kuću. Nikada po našim pravilima, koja jesu za 5 dana radimo kuću i tako dalje, ne bismo mogli da vam pomognemo, zato što ono što smo hteli da uradimo ne može da se uradi za 5 dana. Drago mi je i hvala ti što si našem drugu izgradila ovako lepu kuću i voleo bi da baš dugo živi u njoj. 100 godina? Da. Rekao si 100 godina. Da si baba napije. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.